jedan limun opraću sa soda bikarbonom u vodi da skinemo sve nečistoće sa kore limuna. Nakon što sam limun istrljala sa soda bikarbonom, ostavit ću ga da odstoji u vodi 10 minuta. Dok čekam da limun odstoji, treba će mi šerpa i sipat ću u nju 750 ml vode. Zatim ću u vodu staviti 5 karanfilića. Akcija! I nakon 10 minuta stajanja odnosim limun i opraću ga pod mlazom hladne vode. I sada ću iscediti sok od limuna. Sok će nam trebati kasnije, a sada ću iseći koru od limuna. Zatim isečen limun ubacujem u šerpu. Šerpu stavljam na šporet. Poklopit ću šerpu i od momenta kada voda proključa kuvaću 5 minuta. I nakon 5 minuta kuvanja sklanjamo šerpu sa šporeta. I sada ću ovu tečnost procediti u jednu teglu. I kada se tečnost prohladila, sipamo u teglu limunov sok koji smo prethodno procedili. Zatvorit ću teglu i ovako pripremljeno čuvamo u frižideru. I sada ću vam pokazati kako se pije ovaj prirodni lek. Izvadite iz frižidera, sipate u čašu i dodat ćemo kašičicu meda. I ovako pripremljen prirodni lek pije se po jedna čaša pred spavanje 7 dana za redom.